jedeš, napiješ se kao bulje, nek te nose. Na televiziji ne mogu da dozvoliš da se radi, nisi ti napravio nijedno, ali ne mogu da dozvoliš. Uvijek budi umerena, ovo, ono, nešto normalno. Jesi žensko, muško, može šta hoće. Znači, ostavi utisak jedne normalne žene, namer, nebitno. A u spoljnom svetu, radi šta hoćeš, valjaj se po blatu, po kanalima, bole te kurec, kad te ne, niko... Znaš, ovdje ti ljudi gledaju, ti ovdje ostavljaš utisak gdje će sutra neko da te zove za nastup, za ovo, za ono, znaš. Mi da ostavljaš utisak budala, kretena, budale, nego, znaš, treba ostaviš utisak, neosporno su tvoje pevačke ove sposobnosti. Znači, ostavi utisak jedne normalne osobe, da, nemoj da se svađaš, nisi, što si se svađala, svađala si, imaš još 22 dana do kraja. Još se sveći ćemo se. Pa vidim, da. Znači, budiš normalna jedna osoba koja se zeza, priča s ljudima, normalne stvari, normalne priče. Ne uplićeš se u taj reality, razumeš i to. Ne, vidim. Jer ti si duško. Neko koji ima, ne da u dušku bre, čovjek normalan, sve to okej. Okay. Nego samo, meni samo krivo, nemoj da se mešaš u tuđe ljubavne probleme. Ne, ne, ne. Drugo, Sloba Kjeluna, to nam je nametnuto, to smo morali da komentarišemo no, svi. Ali večera ovo zato što je tu, on je malo, znaš, nezgodno. Večera smo Sloba i ja pričali. Ne mogu, ja to ne mogu nikad uraditi. Zaljubilo s dete, pošto jes to ide generika, jebi ga, šta ćeš, ona je izabrala. Gazi da spavamo njimi, pričat ćemo sutra. Prvo budu srećeni što si našla normalno dečka, šatva normalno. Jeste, ali stani. Aj, staviš se u tu situaciju. Ono što ima veze. Stani, nešto je kut. Vidi ono, sluša sve i vidi ono što... Nadeža šta je sve doživljavao čovjek od sebe, ovo sad možda mu bude drago. To ne ti pričam. Aj. Svađen roditelj u reality, to je normalno, to bilo da se probira, da se bavati. Znate, stani, možete šta je on, otac čerke koja je pretrgao nasilje. No. Da. I on sad iz prednost prošlosti, ja njega znam. Dobro, onda vidi kako se ja ponašam prema tebi. Vidi. Kad sam daje savete, nekad sam oštro i grubi kad ti govorim te neke stvari koje bi ti možda i on rekao. Vidi, ali opet je to. Da se ne grupiraš, da ono, da ono, da. Opet je to tada. Ali, mi nismo ne razumete ništa.
Uy. Nisam ja nešto porio. Sad vidim, ne kajem se ja, nego da vidiš da se ja kajem ili nešto, da meni krivo ništa, sve u redu. Ali mi smo, mi smo, Nadežda, dva sveta različita. E sad, ja sad razmišljam, možda to uspe, zato što nikad nisam bio s nekim ko je totalna razlika od mene, ko totalno, nigdje veze nema sa mojim načinom razmišljanja, mojim načinom života. E sad, možda, do sad sam imao neke koje su razmišljale kao ja sve to, pa nije uspelo. Pa sad razmišljam, možda sad, ajde, može da se desi. Jedino što nam je zajedno, da smo budale oboje, malo smo ometeni u razvoju, da se vidi, razumeš? Ali, ti treba da se posvetiš poslu, da ovde do kraja, znači, budeš, mamo, da tu bit će prilike, vratno, još i da, eto, i zapevate, iko to najviše volite, posle ovog, da kreneš da radiš. Da to je normalno, sve ide bez nekih to ludila, drama, ovom. Čak je možda bilo i dobro, što to mi nismo sad nešto kao u početku bili zajedno kao ludarci, nešto ono, polako, vremenom to ide, pa šta, znači, iz prijateljstva se to rodilo. Prvo smo bili dobri, pa se posveđali, pa ovo, ja i dalje mislim o tebi te neke stvari, da si stvarno jako glupova za većinu stvari, da si naivna. Ali, Bože moj, može to da se koriguje, mada sumnjam da možda se koriguje, mislim da si ti dala Bog, da tu nema, da zbaj sna to koje se u kola ne uči, ali prihvatam to tako kako je, tako da, ja ti neću nikad dat loš savjet, ono, gde ćeš ispast budale, ili nešto. Dobro, ali ti meni uvek kad nešto kažeš, nikad ja tebe ne prekinem, kad ti pričaš neke normalne stvari, kad kreneš da lupetaš gluposti. I dok nismo bili dobri, ako vratiš film, kad smo sedeli tamo, kad Milan krene te ispituje ovo, ja bi ću mu ne pričaj to budalo, ti kao mu nema veze kao. Ti ću mu ne pričaj idiote te stvari, a ti kao budalo, kako da nisi normalna, Bože moj, u stvari pa nisi. Razumem. Znači ne moraš sve da pričaš, ne moraš biti to, a ti onda uzmaš, slažu za neku takvu sitnicu koja je nebitna, koju možda priznaš. Da ti izgoriš i pogodiš. Zašto ne vjerujem da žena to s mene ubeđivala sat vremena da si igrala u reprezentaciju Srbije. Razumeš? A onda dođeš, priznaš nešto što ne bi niko priznao. Ti si dobro. Si devojko budala. Sveći to da se gori gori. Sveći to ako je samo ne izađu na dame, sveći to ako je prvači. Oće, oće. Koji kod mene? Ovo ja ne vrlo, ne vrlo priti se kupi. Ovo je zatvoren prostor i ovo sve oko ljudi, ja ne vrlo kupi. Ti si zvezda i reality, ja. Kupi. Uopšte se nisam pronašla, uopšte nisam. Pronašla si se ti. Mađu, ne, ne. Jesi, jesi. Greš, uopšte se nisam pronašla. Niti mi prija, niti. Nadežda, jedini čovjek koji se ne pronalazi u realitiju, to sam ja, a sedmi put sam u njemu. Ja svaki realitiju imam iste probleme i uvijek uđem. Ja neću da bežim zato što... A što bi bežala? Sad kraj. U čega da bežiš ti? Ko je tebe šta ovdje, niko ti ni digao ni ništa? Koje si ti probleme ovdje imala? Sada, udarme ti kvulića šamar, jaka stvar. Znaš, žena napolje, izvini, jer bi ga desilo se. Bila sam nervozna. Koje si ti ovdje probleme imala? Možda namažeš ovo ladno? Neću. Uol puca jebem ti, lebe. Da paziš, preto him šta pričaš i govoriš. Ti se lako otvaraš, naivna si i lako se poveravaš ljudima. A ovdje u realitiju ljudi to koriste, pri tome ti čim si se poverila nekome, to su i snimili i čuli. A neko namjerno će te nešto pitati da bi izvukao iz tebe. Ne moraš to da govoriš, nešto sačuvaj za sebe. Razumem? Ja te ne pitam, dosta stvari mene ne zanima. Ni tvoja prošlost, ni to, jer ja sam takav čovjek.
prihvatiš nekog takva, takva je, ni moja prošlost nije bila sjajna, razumeš? Ali moraš da paziš kad te ko pita, nije problem i da se otimiš nekom da ispričaš neku životnu priču. Kad te ko pita što, te, što ga to zaista interesuje, a kad te ko to neko pita... I znati želje. Ne znati želje, nego reality, ja vam dao. Ti si, znaš, ti ne možeš da provališ, da provališ ljude, devojko budala. Možeš 27 godina, no. Ne kapiraš. Hoćeš, naučiš kurac. Dobro, ćeš, se svađaš sam? Ne, kada dajem ti savjeta, ne svađam se ja. Ja ti samo govorim, držim ti predavanje. Znamo, ne mogu da sam potrebno tvoje ono. Nije da, ne, uopšte nisam da sam. Dok? Ne može da. Ti nikoli. No, da, ne znam, ti govorim, ja tako pričam. Veš, da legnem u dolinu tvojih ruku. Ajde. Glupava u piću, nikad gluplju devojku nisam u životu. E, još jednom mi reci da sam glupa, kuljam ti se, znači poslušat ćemo se na te ne, ali nisi nepismena, ovdje su nepismeni, ti nisi nepismena, ti znaš dosta stvari. Ne, ovo će kažem sad tupa. Pa, to, da. Pusti me, pravdje pa. Ja isto sedim tamo. Ja da nije večeras to kao bila što to venima, ovo ono, ja bi otišao pre 3 sata sa žuti. Ispoštovao si. Ispoštovao, čak sam i džusko i plesom, kao mentor. Sad je realno da se ja zaljubljujem u glupu ženu. Meni se oni u životu desilo. Jebi ga se. Prekini. Zoveš, glupo. Buću te. To je realiti zatvoren prostor. Biće napolju koji u 2-3 meseca. Kud koji mili moji. Dobro. Dobro. Neka bude tako. No, pusti me, mi se mi radi, ne da ti ne bude nikako. Samo da kažem, joj, uspe. Sutra i kož da bijemo. Malo mu grč me pustio, moći ću da idem.
Ja mislim da ne mogu meso. Kad god jedem meso, nije mi dobro. Onda se poremeti u metabolizamu, onda jedem to što jedem, već to. Što je Ko šta je to? Kakav je ovaj hermafast? Je se to bršavio to? Što ne bi? Slobo? Slobo? Jel su mi Sanja i Matora tu? Spava Matora. A Sanja nije tu? Nije, nije. Gledaj da se šišam, da će mi luna pahne. Ne mogu ovo sa strane, mi se strašno. Bem ti život verio se u realitu, je bem ti mentola, ko Marko DNK u pičku, u materiju. A loše ti? Da, dobro je to dok me maziš i to tako.
Thank you.